Ćao, prijatelju! Pa ovo je moj ljubimac, aksolotl. Obožavam ga, zdravo, zdravo, mili! Jo, a što je to kod tebe? Wow, pa to je slatka kornjačica? Baš je mrvica! Divne! Oho, kako je brza! Jao, Amber, pogledaj kako gleda u akvarijum mog aksolotla. Upravo si, Molly. Tačno, moram da napravim lep akvarijum za moju novu kornjaču. Treba mi čaša. Kako ti se čini ideja sa akvarijumom u čaši? Premalo je mesta, slažem se. O, a šta kažeš na vazu? Očigledno je već, jel da? Vidi, jel ti se sviđa? Šta? I to je previše tesno. Okej, šta drugo da ti ponudim? Okej, onda bazen. Šta kažeš na to? Sipat ću vodu u bazen. Tako je. A sada spuštam kornjaču unutra. Odlično. Jel ti se sviđa? Ne? Joj, ništa ti ne odgovara. Baš se trudim, a tebi se ništa ne sviđa. Ne ceniš moj trud. Amber, ma samo uzmi pravi akvarijum i to je to. Izvoli, to je za tebe. Stvarno? Poklanjaš akvarijum mojoj kornjači? Baš ti hvala. Hajde, idemo u tvoju novu kuću. Vidi, kako ti se čini? Da, shvatila sam. Treba ga nečim napuniti. Daj da razmislim. Mažem blokove lepkom. Tako je. I lepim ih jedan za drugi. A sad ću odseći sve suvišno. Super! Želim da od toga napravim stenu. Cool, to baš opušta. Sviđa mi se šta je ispalo. Sada hajde da ofarbamo stenu u brown boju. Cool. I dodat ću detalje. Stavit ću što više mahovine. Još malo. To može da se stavi u akvarijum. Kako ti se čini? Sjajno! Uzmi još kamenje. Hvala, Molly. Poređat ću ih na dno akvarijuma. Tako je, sad je već bolje. Izgleda super. A sad ću sve napuniti vodom. Wow, koliko vode. Puštam kornjaču. Hajde, plivaj, mala. Da li ti se sada sviđa, a? Da li je sve onako kako si želela? Vidim da si oduševljena. Uživaj. Mom, aksolotlu se toliko dopao akvarijum tvoje kornjače, Amber, da i on poželeo nešto novo kod sebe. Okej, hajde da napravimo. Uzet ću par kamenčića i ukrasit ću ceo akvarijum kamenjem. Da, sad mu se više sviđa njegova kuća. Slažem se, baš je lepo ispalo. Cool. A šta ja da uradim? Tačno, potrebna je pećina. Sad ću naći cev. Ovdje sigurno ima jedna. Odlično, pozajmit ću je. Niko neće primetiti. Zašto nema vode u kupatilu? Odlično. I seći ću potrebnu rupu. I spašće baš super. Vidjet ćete. Zatim ukrašavam cev kamenjem. Kako je lijepo. Još malo. Eto. A sada stavljam to u akvarijum. Gledajte, sada moja kornjača ima svoju pećinu. Sviđa joj se. Ona je presrećna, a znači i ja sam. Kako se igra, cool. Da, to je zaista super. I ja želim da napravim tako nešto svom aksolotlu. Sad ću ukrasiti cev kamenjem. Koristit ću kamenje različitih veličina. Gotovo.
Cijev pećinu mogu da ubacim u akvarijum. Gledajte, mog aksolotla je odmah zainteresovala nova stvar. A dodat ću još i drvce. Dobila sam ideju. Pomoću magneta ću moći da pričvrstim drvce bilo gde. Neka bude ovde. A tu će biti stena. Gotovo? Wow, oduševljena sam. Molly, daj meni malo. Hvala. I ja ću ukrasiti akvarijum stenom. Jao, moja kornjača je poželjela svoju kućicu. Sjajna ideja. Sad ću da je napravim. To je lako. Trebaju mi samo drveni štapići. Zalepit ću sve uz pomoć lepka. Tako je, odlično je ispalo. A tu ću napraviti zid od drvenih gredica. O da, kako je dobro. Ispalo je čak i bolje nego što sam mogla da zamislim. Ovdje ću staviti kuću i ukrasit ću je zastavom sa kornjačom. Ovdje će biti stepenice i dodat ću još i svetlo. Sada kornjača ima svoju ličnu kućicu na suvom. Sviđa joj se? Baš slatko. Molly, a šta si ti smislila? Naručila sam za aksolotla prelepu kućicu. A evo i moje porudžbine. Hajde da sastavimo kućicu. Imam sve potrebne delove. Ovo je lako i jednostavno. Aha, još malo. Eto, uspela sam. A sad ću je ofarbati bojom. Kako lepo ispada. Sviđa mi se. Postavit ću kućicu u akvarijum. Pored ću rasporediti fontane. Gledajte, sve mi je u japanskom stilu. To je tako sjajno. Odozgo ću staviti lokvanje sa lotosima. Sada moj aksolotl živi u tako lepom akvarijumu. Divno. Da, to je sve za tebe. Baš si se dobro setila za biljke. I ja želim da dodam morske alge. Eto, kao da je pravo more. Želim da dodam više zelenila. A još ću ukrasiti lokvanj jednom macom. Pogledaj. Moju kornjaču sve zanima. Voli sve da razgleda. Baš sam srećna. Hajde, a sada sedi pored mace. O, to je tako slatko. Devojke, šta to radite? Wow, napravili ste tako dobre akvarijume. Ali čekajte. Pa vaši ljubimci su gladni. Kako ste mogle? To nije dobro. Ajoj. Čekajte, sad ću doneti hranu. Ups. Eto, napravila sam palačinke. Hoće li oni to jesti? Sumnjam u to. Kornjačice, hoćeš li? O, vidi, hoće. Super. Eto, posluži se. Probaj komadić jagode. Sviđa joj se. A moj ljubimac to sigurno ne sme. Bolje da ga poslužim crvima. On to voli. Ajoj. Pa dobro. Prijatno. Jedi, mili. Deco, a hoćete li vi moje palačinke? Jedite. Prijatno. Trudila sam se za vas. Napravili ste odlične akvarijume. Baš ste se potrudile i uradile veliki posao. Svaka vam čast. Ponosna sam na vas. Vašim ljubimcima tamo sigurno neće biti dosadno.
Jao, toliko detalja, kućice, pećine, pa to je divno. Osmislili ste svaki detalj. Čak ni ne znam čiji akvarijum mi se više sviđa. Volim vas, devojke. Hajde još jednom da pogledamo oba akvarijuma. Svaki je jedinstven i zaista prelep. A šta vi mislite? Čiji akvarijum je ispao bolji? Akvarijum Askolotla ili akvarijum Kornjače? Pogledajte dobro i napišite svoj odgovor u komentarima. Jako nas zanima vaše mišljenje. Wow, kakva lepota! Pa to je aksolotl. Hajde da te vodim kući, tako si sladak. Kako si? O ne, tužan je i nedostaje mu velika voda. Ne sviđa mu se akvarijum. To nije u redu. Hajde da napravim jedan veliki akvarijum za tebe. Treba mi neke stvari iz kuhinje. Ovo i ovo. Ispašće tako dobro. Da. Šta? Čekajte, gde su vrata? Šta je bilo ovde? Odlično. Ova veličina je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti akvarijum za mog slatkog aksolotla. Treba samo zalepiti sve zidove jedne za druge. O da, super! Gledajte, ispalo je odlično. Mali, kako ti se čini? Trebaju ti kamenčići? Tačno! Kako to odmah nisam shvatila? Okej. Sad ćemo ti dovesti lepo kamenje u akvarijum. Odlično, vidi. Imam ceo kamion kamenja. Tako je lepo. Sipat ću sve u akvarijum. Da. A sad ću nasuti čistu vodu. Aha. Otvorit ću flašu i sipati sve u akvarijum. Što? Ispostavilo se da je ovog malo. Šta da radim? Znam! Sad ću ukrasti malo vode od vatrogasca. Ovdje ima ogromno crevo. Super! Sad ću ga dovući do akvarijuma i sipati vodu. Šta? Ko je uzeo crevo? Možda je negde izbio požar? A već sam tu. Sad ću napuniti ceo akvarijum. Da, uspelo je. Stavit ću još tablete za prečišćavanje i još jedan filter za vodu. A sada prebacujem aksolotla u veći akvarijum. Kako ti se ovdje sviđa? O, sjajno. Drago mi je što si zadovoljan. Ovdje ima sve što bi moglo da ti se dopadne. Ne zahvaljuj. Uživaj, dragi. O, šta sada želi moj aksolotl? Dvorac? Zanimljivo. Naravno, pokušat ću da ga napravim za tebe. Prvo da se presvučem. Da, sedi tu i ne idi nigde. O, pa to je kamp. Ovdje ima toliko kamenja. Uzet ću sve. Da. A sad ću poređati krupno kamenje na dno akvarijuma. Da. Tako je. I još ću staviti ovdje jedan panj. Prelepo. To izgleda odlično. A sad ću uzeti papir i seći krug. Da. Sklanjam ga. A zatim ovdje ubacujem cev. Zalepit ću kamenje na cev. Imam svakakvih. A tu ću pričvrstiti kamen sa portretom mog aksolotla. O, kako je slatko! Dakle, hajde da stavimo kućicu za aksolotla u akvarijum. Vidi šta sam napravila za tebe. To je tvoj novi dom. Što?
Hoćeš u japanskom stilu? Dobro, bit će urađeno. Dakle, treba iseći potrebne oblike od kartona. Odlično mi ide. Zatim lepim sve delove zajedno. Uspelo je. Posle ću obojiti sve farbom. Jao, kako lepo ispada. A sada stavljam ovu kulu u akvarijum. Eto! Šta? O ne! Papir se sav raspao. Fuj! Okej, onda ću naručiti preko interneta specijalnu kulu za akvarijum. Evo odgovarajuće varijante. Hvala! Raspakovat ću. Wow, kako je lepo! Hajde sve da sastavimo. Aha, i eto, ostaje samo da se ofarba. To nije teško, brzo ću uraditi ovo. O da, mnogo mi se sviđa da farbam. Ekstra, ispalo je prelepo. Posljednji dodir i eto. Gotovo. A mogu staviti ovu kulu u akvarijum. Wow, mom aksolotlu se sviđa. Kako je to sjajno. Baš sam srećna. I ja tebe volim. Hajde da dodamo još dekoracije. Neka sve bude u japanskom stilu. O, ideja! A šta ako napravim neobično drvo, nego sakuru? Treba samo obojiti vodu u roze, mešam, a zatim umačem drvo u ovu boju. Wow, gledajte! Sve je postalo roze! Odlično! Tako definitivno izgleda mnogo bolje. Jao, tako sam srećna što je moj aksolotl zadovoljan. Vidim kako je srećan u svom novom velikom akvarijumu. Tačno, ovdje ima magnet. Da, odlično radi. Dakle, ukrasit ću akvarijum sa svih strana. I stavit ću lokvanje sa cvećem odozgo. Baš mi se sviđa. Sve izgleda savršeno. Znate, ja bih sama živela u takvom akvarijumu. Mnogo je dobar, zar ne? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Nadam se da će vam se dopasti moj rad. O ne, šta je bilo, aksolotle? Jao, hoće da jede? Ups, na to sam skroz zaboravila. A pripremit ću ukusnu večeru za celu porodicu. O, povrće, uzet ću ga. Glavno je da mama ništa ne primeti. I žvaku i višle. Šta? A gdje je moja hrana? Jao, skroz sam pogubljena danas. Mama ništa nije shvatila. Moram da idem. Ništa ne razumem. A moram ovo da istražim. Uspelo je. Mali, hoćeš možda šargarepu? Ne? Dobro. A viršlo? Ne? Okej. A ja neću odbiti. Ukusno. Ali sigurno jede žvaku, jel da? Šta, ni žvaku? A jasno, onda ću je sama rado pojesti. Baš je ukusna. Napravit ću balon. Kako zabavno. Jao, uplašila sam aksolotla. A šta ti onda treba? Hajde da saznamo na internetu. O, našla sam. Jao, trebaju mu crvi i ribice. Jasno, idem u prodavnicu. O, našla sam. Tu se nalaze morski plodovi. Da, super. To mi treba. A
A sada treba iskopati crve. Uj, kako odvratno. Gadno, ali šta da se radi? Treba nahraniti mog aksolotla. Prvo ću ti dati ovu kozicu. Hajde, jedi, dušo. A sada uzmi crva. Prijatno. Kako super. O, toliko si se najeo. Izgledaš smiješno. Miley, hoćeš da mi objasniš otkud nam je akvarijum u kući? Šta? O, ko je to? O, tako je sladak. Ali ko je to uopšte? A? Pa to je aksolotl. O, tako je dobar. Zdravo, dušo. Dobro, hajde da ga zadržimo. O, ja ću da te nahranim. Izvoli, dragi, to je za tebe. O, sa njim je tako zabavno. Miley, dušo, hvala ti što si ga dovela kući. Volim te. Ja tebe. Mače! Što radiš ovdje? Odlazi sa moje teritorije, gubi se! Hajde, beži! O ne, jadna maca. Taj zli pasla je na tebe. Odmah ću te spasiti. O ne, hajde da pobegnem odavde. Dastine, odmah uhvati tog psa i stavi ga u kavez. Napao je jadno mače, zamisli. Ne plašim te se, Džukelo. Odmah ću te uhvatiti i staviti u kavez. Nećeš pobeći od mene. Stani! Šta si smislio? Gubi se odavde. Ovo je moj pas, Barney. Kako smeš da vređaš životinje? Odlazi! Jo, jadan Barney. Smislila sam. Hajde da ti napravimo kućicu. To će biti sjajno. Hajde, pomaži mi. Hvala. Dakle, zakucat ću eksere. Da. Hajde, još malo, dovoljno. Odlično ti ide, Barney, svaka čast. I obavezno treba staviti krov. Super. Dodaj mi to. I alate. Da, super. Hvala, Barney. Ti si sjajan. Pogledaj, napravila sam ti odličnu kuću. Vidim da si srećan. Hvala, Sheila, ti si najbolja. Šta se dešava? Moje mački su već dovezli dvorac, kako divno. Ovo je upravo ono što sam želela za svog ljubimca. Sviđa joj se, tako sam srećna. Sada moja mačka ima svoj dvorac. Izgleda tako cool. Da, znam to. Dakle, treba ovdje iseći vrata za mačku. A sad ću ukrasiti sve lepim baldahinom koji da izaberem. Neka bude roze. Dastine, hajde, ukrašavaj. Odlično, bravo. Moje mački se sviđa, to je najvažnije. Smislila sam šta ćemo dalje. Treba uzeti roze pesak i napraviti otisak šape moje mačke. A sad ću sipati ovdje šljokice i rasporediti slova perlice. A zatim ću zaliti sve epoksidnom smolom. Prevrćem, sklanjam sve suvišno i eto, ispala je slatka lepa šapica. Pogledajte! Baš mi se sviđa. Dastine, hajde odmah da ukrasimo dvorac moje mačke šapama. Spalo je divno. Mačkice moje, ovo je sve za tebe. Posmatraju nas naše siromašne komšije. Wow, kako je sve kod Alise lepo ukrašeno. Šta je to? Barney doneo si šarenu traku. To je sjajna ideja.
Hajde da ukrasimo kućicu šarenim trakama. Da, sjajno si smislio to, sviđa mi se. Odlično. O, šta si još našao? Wow, to su šareni stikeri. Stavit ćemo ih na krov. O, to je genijalno. Wow, ispalo je sjajno. Bravo, Barney. Obožavam te. Hajde da se igramo. Imam štap. Hajde, donesi ga. Kako si pametan. Hoćeš još da se igraš? Tačno. Smislila sam kako da iskoristim ovu granu. Možemo da napravimo merdevine. Koristit ću ovaj alat iz Minecrafta. Eto, pogledaj šta sam ti napravila. Sada možeš da se penješ na drugi sprat kuće. A sad mi treba sprej plave boje. Ofarbat ću merdevine šarenim bojama. Da, ispalo je prelepo. Barney je oduševljen, to se vidi. Hvala, Sheila. Tako sam srećna što sada možeš da živiš u svojoj kući. Šta još očekivati od sirotinje? A moja mačka će imati sve najbolje. Prvo ću početi sa toboganom. Da, Dustine, svaka čast. Šta? Ne sviđa joj se? O, smor. Dobro. Sad ćemo sve zameniti, a Dustine uzmi zlatnu polugu i odmah je otopi iznad tobogana. A mora da postane zlatan. Naravno. Sad ću istopiti zlato i preliti tobogan. O, uvek ću raditi sve najbolje za tebe, dušo moja. Jo, samo što ova kula izgleda tako dosadno. Hitno je treba ukrasiti zlatnim ukrasima i dragim kamenjem. Ja imam celo sanduče. O, da. Sada moj dvorac izgleda tako skupo. Ispalo je baš onako kako sam htjela. A zadovoljna sam. Barney, ne mrdaj. Crtam te. O, ispala je odlična slika. A vidi kako si lep ovde. Hajde da okačimo tvoje slike po celoj kući. Ispalo je super. Jel ti se sviđa? O, vidim da jeste. O, šta je bilo, Barney? Fali mi ležaljka. Aha, tačno. A sad ću nešto da smislim. Čekaj. O, znam šta da radim. Hajde da iskoristimo moju staru odeću. Stavit ću što više odeću u moje stare farmerke. Aha, tako je. Uspelo je. Super! A vidi, sada imaš svoju ležaljku. Jel ti se sviđa, a? A ovdje ću okačiti sve tvoje igračke. Možeš da biraš bilo koju. A još imam činiju, pogledaj. Stavit ću je ovdje. I sipat ću hranu u nju. A vreme je za ručak. Prijetno, druže. Volim te. O, što je to? Jao. Da, ovako je dobro. Hajde, pokažite mi mačku. A sada tigricu, arr. Da, super. Napravio sam nevjerovatne slike. Jednu sam već okačio u dvorcu vaše mačke. A meni je najvažnije da se sviđa moje mački. Da, sviđa joj se. Tako sam srećna. A sad ću naručiti grebalicu sa ležaljkom. O, evo je. Jao, moja glava. Kakva brza dostava. Hajde da raspakujemo. Šta je unutra? Odlična grebalica. Moja mačka je oduševljena. A gore ću staviti mekani jastuk. Da, Roza ti tako dobro stoji. Dakle, vreme je za večeru. Prijetno, draga. Joj, ti tako slatko jedeš. A mi ćemo da se igramo. Ha! O, ostalo mi još malo boje u spreju.
Sad ću ofarbati zid drugog sprata. Tu ću staviti mekani tepih. Cool, ha? Barniju se svidalo. A vidiš šta još imam? To je masažer. Hajde da ti napravim masažu. O, da, vidim kako uživaš. A moja mačka u kuli ima odvojenu spavaću sobu. Ona je divna. A još imam ekskluzivu, a magične bombone. Treba samo da ih sipam po dvorcu. Ovdje će odmah izrasti cveće. O, kakve prelepe ruže. Izgledaju divno. Sada moja mačka može da leži čak i na cveću. Jo, plaši me kad je pas bez nadzora. A gde je Sheila? O, evo je. Šta to radiš? Čekaj, veoma sam fokusirana. Treba mi malo vremena. Barney, našla sam čunjeve. Sad ću ih staviti u dvorištu. A još sam u kanti za smeće našla ovo, pogledaj. Zar nije cool? Hajde, prođi stazu sa preprekama. Wow, Barney, ti si odličan. Da, to je novi rekord. Bravo, dobri dečko. Jao, otkud taj smrad? Ne razumem. Odlična hrana, Dustine. Da, a sipaj u činiju. A moja mačka treba da večera. I obavezno upali sveće. Odlično, kako romantično. Prijetno, dušo. Jao, šta vi ovdje radite? Alisa, ne brini. Došli smo u goste. Barney želi da se izvini za onaj slučaj sa mačkom. Dobro, opraštam vam. Dustine, odmah donesi Barneyu neku ukusnu hranu. Naravno, imam odličnu pseću hranu. Prijatno, prijatelju. O, kako slatko. Alisa, daj 5. Pa, hajde. Pa dobro, i ovako je dobro. Devojke su napravile divne kuće za svoje ljubimce. Pišite vaše mišljenje u komentarima.